pravac Tara. Obrenovački osnovci prve letnje dane dočekaće na jednoj od najlepših srpskih planina. Zahvaljujući opštini Obrenovac i ove godine 1500 učenika od 1. do 4. razreda koristit će besplatan klimatski oporavak u okviru programa Eko Kampovi. Obuhvaćene su sve škole, danas i sutra idu deca na Taru i to idu iz škole 14. oktobar iz Bariča, Jefime i Zmajeva škola. Tamo će imati edukativne radionice, rekreaciju i zabavni program. Nadam se da će deca uživati u oporavku na Tari. Vizija predsednika Čučkovića se već petu godinu za redom realizuje na opšte zadovoljstvo učenika i roditelja, jer je ovaj klimatski oporavak potpuno besplatan za naše učenike. Evo ovoga jutra ispraćam 9 odeljenja Jefimije, sutra još 3, što je ukupno 12 odeljenja koji će letovati na Mitrovcu. Imamo na Goč da ispratimo još 3 odeljenja 4. razreda i to bi bilo za ovu školsku godinu što se tiče Jefimije. Čist vazduh, zabava i učenje u prirodi, tako se ukratko može opisati boravak na planinama kome su se osnovci i ovoga puta više nego obradovali. Ja ću da idem sada na Taru, ja ću da se lepo provedem tamo, naučit ćemo mnoge stvari i bit će nam mnogo lepo. Pa tamo ćemo da idemo u diskoteku, pa ćemo da idemo na maskembal i tamo ćemo da se igramo. Igrat ćemo i se, ićemo i diskoteku. Ići ćemo, džuskat ćemo, svašta. Pravit ćemo frizure, ići ćemo na maskembal, u disko, crtat ćemo svašta. Program Eko Kampovi je koristan za zdravlje dece, a štedi kućni budžet, kažu roditelji. Pa znači puno svim roditeljima i finansijski uopšte za decu. Znači nam ovih 7 dana što deca idu u ime opštine, lepo će se provesti, Mitrovac je lep u ovo doba, tako da deca su se posle naporne školske godine konačno i oni su dobili, da kažem, jedan period u kom će moći malo da se opusti. Naredna grupa učenika krenuće put planine Goč 28. juna.